što smo blizu Peškarije, najbitnija stvar je bila da se dosta, dosta ribi približimo. Ali naravno i da ne, ja moram reći ljudi koji vole meso, da se njima isto jako približimo na jedan način. Znači, temelji se najviše na ribi, nastavimo naći šta bolju, šta svežu ribu. Na šta drugačiji način obraditi, šta da bude to više funky, seksi, da to bude malo drugačije. A naravno da ti okusima bude nekako što ljudi ne očekivaju. Probamo spojiti nešto što nije spojivo. Što se tiče mesa, jako ga je malo i onda želimo napraviti da to samo bude top. Da bude već kad imamo par stvari samo na karti od mesa, da stvarno bude ono, se kaže, fantastično. Pokušajmo uvijek skrojiti vina sa hranom, koje je gotovo moguće. Na tome još uvijek radimo i radit ćemo i dalje. Planovi su prije svega da budemo sve bolji i bolji. Mislim da smo na pravom putu, tako da u biti veselimo se i budućnosti, izazovima i svemu što slijedi.